U ovoj epizodi ćemo da vidimo šta je sve potrebno da prenamenite vaše vozilo iz teretnog u kampera. Pozdrav svima, moje ime je Miloš Prelević i ja živim i putujem u mom kamperu koji zovem Kombina. Danas ćemo malo da pričamo o registraciji ovakvog vozila. Pre smo već pričali o tome, ali došlo je do nekih malih izmena zakona. Davno su prošla ona vremena kada vi više ne možete da prenamenite vozilo. Svi smo onako u nekim trenucima gledali YouTube videa gde ljudi prepravljaju teretna vozila u kampere i pomislili želim ja to da uradim. I stvarno je to predivna stvar uraditi, ali uvek je tu bio onaj jedan lik koji dođe i kaže to je nemoguće registrovati. Pre jedno 4-5 godina sam to pitanje postavio i na Redditu gde sam dobio odgovor tipa možeš to uraditi, ali će ti presesti svako kampovanje, tolika je patnja. Ja sam ovaj kombi dosta lako prenamenio. Znači sve mi je trebalo nekih 10-ak dana, a sada ću u ovom videu i da objasnim kako i vi možete da prenamenite teretno vozilo u kamper. Da biste vi izvršili prenamenu vozila iz teretnog u kamper, morate ipak poštovati pravilnik kako bi to uspešno prenamenili. Konkretan pravilnik koji je u pitanju jeste pravilnik o podeli motornih i priključnih vozila i tehničkim uslovima za vozila i za saobraćaj na putevima. Kamper konkretno spada u putničko vozilo, dakle M kategorije. Ne spada u tipično putničko vozilo, nego u specijalno vozilo. Što znači u ta specijalna vozila spadaju i ambulantna kola, i pogrebna kola, kola sa onim dodacima za invalidska kolica i tako dalje i tako dalje. Kamper spada u MSA kategoriju, odnosno putničko vozilo, specijalno vozilo za stanovanje. I pod tom definicijom vozila za stanovanje možemo konkretno da vidimo šta je sve potrebno da to vozilo sadrži kako bi zakonski ono moglo da pređe u vozilo za stanovanje. I sad ću ovdje da uzmem ovo da pročitam kako se ne bi patio i pamtio. Definicija ovog tipa vozila glasi ovako. SA, vozilo za stanovanje, jeste vozilo vrste M, dakle putničko vozilo, prilagođeno za stanovanje koje sadrži najmanju sledeću opremu. Ovo morate dobro da zapamtite. Koja mora biti čvrsto povezana za karoseriju. Sedišta i sto. Ležaj koji može biti izveden od sedišta, kuhinjska oprema i prostor za smeštaj prtljaga. Sto može biti napravljen da se može lako pomerati, odnosno montažno-demontažni. Dakle, to je ta definicija kampera koju vi morate ispoštovati kako bi, u nekom trenutku uspeli da ga prenamenite u kampera. Sada, pre nego što nastavimo ovo dalje, jedno pitanje za vas i pišite mi u komentarima ko ovo konkretno zna. Ja nisam mogao da nađem nijedan zakon koji ovo definiše. Da li kampersko vozilo mora da ima PP aparat? Pazite ovo. U vozilima vrste M2, M3, N1, N2, N3 i K5 mora se nalaziti najmanje jedan aparat sa sredstvom za gašenje u ekvivalentnoj količini 2 kg suvog praha. Dakle, ovdje nigde ne spada kampersko vozilo. Sva teretna vozila moraju da sadrže PP aparat. I zašto ovo kažem? Naravno, ja imam PP aparat, ali sam platio već par kazni jer sam skoro zaboravio da ga proverim. Sad je pitanje da li se uopšte mora to da plaćam. Eto, pišite u komentarima. Sada, vi ste završili vaše divno kamp vozilo, srećni ste, ispunili ste sve uslove. Šta dalje? Sad još jedna zanimljiva stvar koju mnogi ne znaju. Papiri koji vama trebaju jeste izjava, projekat, kako god to ćete da zovete. U tom projektu mora ovako da stoji izjava. Na vozilu te i te marke sa brojem šasije rađene su te i te izmene. Moja ta izjava je dosta onako šturo zvučala i bez problema su je prihvatili, dok kod nekih drugara oni su to dosta onako detaljnije opisali i što smatram da je sasvim ok što više detaljisati. Pored te izjave na tom projektu možete uzeti i rukom nacrtati projekat gde ćete definisati gde vam stoji. Dakle, ovde je sto, ovde su, ne znam, krevet, ovde je kuhinja i to je sad opet zavisi od ispitnog mesta do ispitnog mesta, instalacije da li trebaju ili ne trebaju. Uglavnom ne trebaju,
ali eto, ukoliko volite da crtate, napišite gde su instalacije, znači struja, voda i tako dalje. Također još jedna zanimljiva stvar jeste da vi ne morate da imate struju u kamperu, tako da možete to lakše registrovati, prenameniti vozilo i onda naknadno ubaciti u kamper. I taj projekat ili izjavu može da potpiše bilo koje pravno lice. I u principu tako treba da izgleda projekat. Dakle, izjava, šta je menjano i neka vrsta crteža od gore tehničkog gde ćete konkretnije napisati gde se šta nalazi. I idemo do potvrde proizvođača, odnosno odobrenja proizvođača za prepravku vozila. Svi smo uvek komentarisali Fiat ne daje te potvrde, iako je ista karoserija kao i ova ovde, Fiat ne daje. I istina, on stvarno nije davao i smarali su sa time. I šta se desilo? Promenio se zakon i vama više ne treba ta potvrda, odobrenje proizvođača da vi možete da menjate, da prenamenite vozilo. Dakle, to je što ćete biti za 4000 jeftinije, što je mnogo lakše za skupljanje papira, mislim skupljanje, trebamo sad generalno jedan papir, to je projekat. I to je sjajno. I to je baš onako mi je drago što se to desilo, jer je stvarno bilo ono smaranje gde ljudi gledaju šta smeju da kupe, a dosta ljudi voli Fiat. Ja obožavam ovog Citroen Jumper. Svi teretni automobili su isti. Sada tu dolazimo do onog momenta gde mi, živimo u Srbiji i stvarno više zakonski to ne treba, nažalost neka ispitna mesta su i dalje onako malo neobaveštena, tako da sam čitao neke komentare gde su ljudi zvali i pitali, gde su im oni govorili da to i dalje treba. Zakonski ne treba više, ali eto postoji mogućnost da će vam to tražiti, pa vi ih, ne znam, uputite na ovaj video ili uputite ih na zakon. Možete birati, idete u Automoto Savez Srbije ili Mašinski fakultet. Ja sam pozitivnije stvari čuo za Automoto Savez za sada i dosta ljudi je to lako radilo, dok na mašinskim fakultetima imali su onako dosta problema sa nekim fakultetima. Neću sada da imenujem ko, šta, kako, ali nema veze, nadam se da će se te stvari onako olakšati u nekoj budućnosti. Sad još jedna stvar, pored toga što bi bilo dobro da me zapratite na YouTube-u kako bi nas algoritam malo više zavoleo i komentarisali dole i lajkovali obavezno ovaj video, postoji još jedan način da podržite ovaj kanal, a to je preko Patreona. Patreon su mesečne donacije uz koje vi podržavate vaše omiljene kreatore, to sam ja, jel tako, hvala vam puno, i time omogućavate da nastavimo da pravimo ovakve sjajne epizode, informativne. To se smatra od informativnih kao što su ove, do avantura. Ukoliko pratite kanal, verovatno ste videli, a ukoliko ne, pogledajte neke starije videe. Hvala svakome ko je do sada podržao emisije Kombine, to mi znači enormno puno i omogućava mi da nastavim da pravim ovakav sadržaj. Ajmo mi sada dalje. Koliko to para košta? Da vam ispitaju vozilo i da sve to uradite, potrebno vam je, nemojte me sad tačno držati za reč, oko 17.000 dinara. Ja kada sam radio ovo vozilo, bilo mi je potrebno 13.000 dinara, to je bilo pre 4-5 godina. Tu su sad neke administrativne takse, pa pregled vozila i tako dalje, da ne ulazimo u detalje, to ćete bukvalno dobiti sve što trebate platite na ispitnom mestu. Sada dolazimo do malo kako ceo taj proces izgleda. Ajmo sad na brzaka ovo da vam objasnim, da se ne bi bunili, da ne mislite da je to sve nešto teško. Ono što ćete vi prvo da uradite jeste da kontaktirate, ajde recimo Automoto Savez Srbije i da kažete ja se nalazim u tom gradu gde mogu da izvršim atestiranje, prenamenu vozila u kom ispitnom centru. Oni će vam reći taj centar, vi nazovete taj centar i zakažete. I kada dođete tamo, doći će neki čika i ispitat će vaše vozilo. Kako to ide, kako se to ispituje? U većini slučajeva ide i analizira i gleda i malo pita i slika. Ništa onako, u principu se svodi na to da vidi da je bezbedno, da nekako zaključi, znači nema nekih testiranja da on kaže koja tu sila smije da vuče, nema ništa od toga, nego da vidi da je to normalno urađeno, da niste uzeli babin orman od 150 kila i da ga stavili tu, nego jednostavno
pogledaju, izanaliziraju, postave par pitanja i onda na osnovu toga oni zaključe da li je bezbedno ili ne. Ukoliko vozilo nije bezbedno, ono što je zanimljivo jeste da u mom slučaju vozilo nije bilo bezbedno, sad ću da vam kažem zašto, jer nisam obezbedio dobro, ne ove konkretno, pazite ovo je zanimljivo. Ukoliko imate ove amortizere ovde, to smete da koristite i to se smatra da vam je ormarić zaključan. Ali, ukoliko, ja sam baš ovde imao ostavu, za stvari i nažalost nije baš nešto bio dobro, mislim nije uopšte imao bravicu i bukvalno je to bilo jedno od pitanja kao stavi tu bravicu, tako da sam otišao, stavio bravicu i vratio se na ispitno mesto. Kod mene u Novom Sadu na ispitno mesto su stvarno bili dobri, sjajni, vrlo lako je sve išlo i kao ljudi su bili opušteni. Drugar je išao na isto to ispitno mesto, nije imao slično iskustvo, tako da to sve zavisi od ljudi do ljudi. Dakle, vi ste sad, ja se izvinjavam, malo se uvek pobegnem sa temom, vi ste sada došli tamo i ispitali su vam vozilo i našli su nešto da ne može baš tako da bude, kao kod mene. Tada dobijate papir, izveštaj o neusaglašenosti, gde će oni taksativno da napišu treba nam to da se uradi. Ne mogu biti minimalne izmene. I vi to uradite i vratite se i oni kažu aha, ok, to je sad sve ok, izvolite ovaj papir, idete na tehnički pregled. Odete na tehnički pregled gde se oni ne pitaju uopšte šta se ovde nalazi, nego standardni tehnički pregled vozila, dobiju merenje, dobiju sve, dakle vaša se masa vozila promenila. I to zapamtite, ukoliko vam se masa vozila promenila, izbacite sve iz vozila kako bi naredni put, kako ne bi napravili grešku kao ja, kako bi naredni put vaše vozilo, pošto sam ja vozilo završio 6 meseci pre registracije vozila i otišao sam na taj pregled i pola stvari mi je ostalo i on je dobio jednu masu sa tim stvarima i sada ja svaki put idem na teretnu vagu da vidim da li sam u 100 kila od koliko mi piše u saobraćajnoj dozvoli. Uglavnom, odete na tehnički pregled, odradi vam tehnički pregled, dobijete papir, opet u Auto Moto Savez, predate i taj papir i čekate. Ne čekate tamo na ispitnom mestu, nego odete kući i čekate. Javit će vam se ekipa iz Auto Moto Saveza i oni će vam reći stigao je izveštaj od Agencije za bezbednost u saobraćaju gde su oni definisali vozilo i rekli vozilo je bezbedno. I vi dobijate taj papir i idete da registrujete vaš kamper i to je to. Znači, ja sam to rešio u 2 nedelje, bukvalno 10-ak dana. Ja mislim da je to bilo u 10-ak dana, tako da definitivno cijela procedura je dosta olakšana. Ja ne želim to da krijem od vas, jer stvarno smatram da treba što više kampera da bude na ulicama, da što više ljudi uživaju na alternativne načine putovanja. Mi sa jeftinijim ulaznicama, mi ćemo sebi napraviti ovakav kamper, neko sa skupljim ulaznicama, on će lepo da kupi kamper, ali bitno je da svi putujemo i da smo svi srećni. Ovdje imate još par stvari o kako napraviti kamper, kako moj kamper izgleda, tako da pogledajte te videe. Hvala vam puno što ste gledali i vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav!